Pa jeste lepi. I sad vidimo na koga je mi ona lepa. Ali duša mi je dobra. Lepi ste, lepi ste. Evo da vas pitamo kako se osjećate. Odlično. Kad ide kući, odlično. Jel će ići kući? To nas zanima. Da li ide kod vas kući ili... Pa debi. Ne znamo, možda na Novi Beograd, spontane. Ne, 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 ne. Ide kući pa ćemo posle da se razgovaramo. Aha, aha. I da pričamo i tako. Šta ćete prvo da je kažete kad je budete videli, kad, ovako kad je budete sreli? Šta vam je na srcu? Pa neću ništa ružno da je kažem. Kazat ću, laž ne podnosim, a ona zna šta mi je obećala. E sad neka se presebere ona, obećanje babi koje je dala, ali to nije ispunila, malo se zaigrala. Da možemo da znamo šta, kako je to obećanje? Pa, seks. Seks, a da, rekla. To ste rekli nikako. Ne. I pa rekla ne, je nama. Ona mi je rekla. I ona rekla i nama kad smo radili s njom. Kaže nikako, pa ne, dobro, možda je se mnogo svidao. Ja šta? Rekla... Šta? Šta? Ajde bre. Recite nam, hoćete se javiti i ša kad bude izašao? Ne. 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 A Stanislavu? Stanislav je bio fair, dečko. Mislim, on ima sa svoju devojku. Šta, vezu ja. Već svaka čast njemu, on je dolazio kod nas par puta. Bio je korektan, nije ogovarao mi onu, ništa ružno nije izrekao, dok nije ona progovorila za njega. Mislim, ako priđe dečko, zašto da mu se... Jel bi voleli da se pomire njih dvoje? Ne može. Ne, ne, ne. Ja nisam da mi ode dete daleko, da ne mogu ja da odem lepo kod njega. I kad će da dođe, nema tako sam ništa. I tako. Znači, večeras ona ide kući. Šta ako se ša bude usprotivio, ako bude rekao... Mora da ide kod njega u stan ili tako nešto. Kako sad ćete da radite? Šta da se usprotivite? Bože. Jeste spremni na to da se vi usprotivite? Kao što ne može ide kući? Mi smo spremni da je vodimo. To. Spremni smo. A sad ona neka dobere. Tamo ili ovamo. Čekajte, ako se odluči da ide tamo, ili posle ima pristup, mislite ćete dati da dođe kući? Ne, ne, ne. Ne. To je... To je kraj. Kraj. Zdravo. A reći ti samo li će doći još neko kao podrška od porodice ili... Ne, neće, roditelji su ovi brat. Dobro. I drugarica jedna treba da dođe, to je to. Dobro. Super. Hvala vam puno. Srećno i držite se. Hvala puno.